O tome koliko je složen i zahtevan facelifting, tačnije zatezanje i podmlađivanje lica, govori dr. Gačević iz bolnice Adonis. Istovremeno naše lice, koje inače ima malo specifičniju građu, gubi taj sastav kolagena, koga kad smo mlađi imamo više. Čim malo vremenom, kolagen se troši. I s obzirom da anatomski ispod kože i mišića ne postoji takozvana fascija, to je jedna ovojnica koja bi tu kožu držala jako za mišiće, ne postoji, već ako nestane kolagena, koža ide prema dole, a mišić se direktno vezuje za kožu i šta se dešava? Dešava se da se pojave te bore. Ozbiljna hiruška intervencija, lifting lica ili facelifting, ozbiljna hiruška intervencija, možda u estetskoj hirurgiji i najkompleksnija, ako se radi kompletno i kako treba. Šta je tu priča? Evo, naši gledalci verovatno su čuli x puta za facelifting, ali možda nikad nije loše reći još nekoliko rečenica. Zateže se koža nikada previše. Suština je u podizanju mišića, mandibularne regije, zigomatične regije, mišića vrata. Naravno, rez se pravi tu ispred uha i iza uha i tu do same kose. Nema reza na licu samome. Sve se to lepo podigne, mišići se isprepariše, vrate se na svoje mesto, tamo gde pripadaju, inače su se spustili, znači vrate se i koža se samo lagano povuče i skrati se onoliko koliko je viška. Takav estetski rezultat će pratiti pacijente više od 10 godina. Znači, to je jedna izvanredna hiruška intervencija, naravno sa mogućnošću komplikacija, zato tu hirušku intervenciju rade veoma iskusni i ajde kažem, naučeni hirurzi sa preciznim, ajde kažem, hiruškim rezovima i sa preciznim tehnikama.